ljudi imaju problem da razumeju jednu stvar iz više različitih perspektiva. Razlog zašto je to tako je što sistem obrazovanja nas uči najčešće da postoji samo jedno rešenje problema. Znači, ti imaš pitanje koje mora jednoznačno da se reši. U realnom životu to nije tako. Kako se nešto radi, nije ni prvo ni najvažnije pitanje koje treba da se postavi kada hoćete da tražite određeni tip edukacije koji je vezan za ono što vas interesuje. Postoje razlozi zašto je to tako i ono što je veoma interesantno je da sistemi obrazovanja koji počinju sa pitanjem kako, to se obično odnosi na dodatno obrazovanje, znači neke obuke, kursevi i slično, najčešće to nisu dovoljno ozbiljni sistemi obrazovanja, ne obuhvataju temu na sve moguće načine koje bi bilo potrebno i tako dalje. To je, na primjer, jedan od jako interesantnih načina kako možete da vidite razliku između manje ili više kvalitetnih načina kako možete da dođete do materije koja vas interesuje da naučite. Prvi stadijum u učenju bi trebao da bude da vi razumete šta je kompletna oblast, da razumete čemu to služi, i da vidite u kom kontekstu bi to vas moglo da interesuje. Znači, prvi stadijum je razumevanje oblasti bez direktnog i dubokog ulaska u nju, iz prostog razloga što nema potrebe da vi znate detalje programiranja, da biste vi razumeli kako će taj neki program da radi. Da li osoba koja je vlasnik firme mora da zna, na primjer, kako se vodi nalog na društvenim mrežama? Može, ali ne mora da zna zato što ima ljudi koji će to da rade. Znači, zato što je to posao koji mora baš dosta da se radi, često da se radi i tako dalje. Nema direktor firme vremena da to radi. Vi ne morate u svakoj oblasti da znate sve da biste tu oblast razumeli dovoljno da biste mogli jako dobro da iskoristite. I ceo što se u tome da kada se postavlja takvo pitanje, to je pitanje šta. Znači, kada ja hoću da razumem nešto, znači ja postavljam pitanje šta je ta oblast, šta ona sve može da postigne, šta se može sve postići tom oblasti i tako dalje. Sljedeće pitanje koje je važno, a to je pitanje, a zašto bih ja uopšte učio tu oblast, odnosno kada dođete u situaciju da vidite da je ta oblast nešto, vi trebate da u suštini dođete u situaciju da razmislite da li vas to dovoljno interesuje, ili vas ne interesuje da vi stvarno dublje uđete u tu oblast. Ja, na primjer, poznajem ljude koji su krenuli sa tim, eto, meni je to interesantno da bi ja saznao zbog posla neku oblast, na primjer, evo ta analiza podataka, takozvani data analyst, poslovna pozicija koja se bavi analizama podataka sistema. Ja poznajem ljude koji su došli zbog toga što im je bilo važno da razumeju kako se uopšte radi analiza kada vi imate podređene podatke, ali im se onda ispostavilo kada su oni shvatili šta je ta oblast, da im se ona toliko dopala, da su oni praktično krenuli da uče mnogo detaljnije tu oblast iz prostog razloga što su hteli da je rade, baš detaljno. I to je u osnovi jedno od najvažnijih pitanja. Kada vi razumete oblast prvo, da postavite sebi pitanje, a zašto meni to treba? Da li ja to hoću da radim u toj oblasti, da bi dublje ušao u nju, ili jednostavno hoću samo da je razumem, da bi mogao da je koristim za različite druge stvari, a drugi će ljudi raditi to. Tek nakon ta dva pitanja ide pitanje a kako se radi u određenoj oblasti, zato što vi tek onda znate da li ćete vi ući dublje ili nećete ući dublje u tu oblast, nego ćete jednostavno samo u tom takozvanom širom kontekstu posmatrati oblast, odnosno da posmatrate iz više različitih uglova. Zašto je cijela ova priča važna? Mi živimo u vremenu u kojem jako veliki broj ljudi ne može da razume oblast iz više različitih uglova, iz više različitih perspektiva, iz prostog razloga što su suviše duboko ušli u tu oblast i misle da je to jedini posao. Mi živimo u vremenu u kojem je jako važno da ako vi, na primjer, ste programer, vi morate da razumete koji je kontekst tog vašeg posla u odnosu na potrebe kompanije za koju radite. Znači, ne možete da dođete da kažete to nije moj posao. U realnom životu ti imaš više različitih načina kako možeš da posmatraš isti problem, imaš više uglova iz kojeg treba da posmatraš određeni problem i veliki broj ljudi zbog toga ne može da se snađe i da u realnom
poslovanju praktično posmatra stvari iz više uglova. Zašto je to toliko bitno? Pa zbog toga što vi kada znate da radite na taj način, kada vi prvo razumete, pa onda znate kontekst u kom trebate to da naučite, iz koje perspektive i iz kojih perspektiva to da naučite, pa onda tek da vidite šta onda se konkretno uči, odnosno kako se to da se nauči, vi dolazite u situaciju da imate drastično kvalitetnije znanje, što znači da ćete moći mnogo kvalitetnije da radite posao, što opet donosi veće plate.